Srpski medijski kor koji je ovde prisutan u jednom, da kažemo, zavidnom broju i brojni navijači Novaka Đokovića koji pripadaju našem narodu i narodima našeg regiona, ali i onima koji su u Melbourne došli čak i iz Meksika, iz Kine, iz brojnih drugih zemalja sa svih kontinenta sveta su dosta teško preživjeli ovaj poraz. Pre svega zato što Novak na terenu nije podsjećao na sebe, nije se borio na način na koji smo navikli da se bori čak i kad nema svoj dan. Naravno, protiv njega je igrao veoma inspirisani, veoma motivisani, odlično, stručno, potkovani, fizički i taktički izuzetno spreman protivnik, mladi Jannik Sinner, 22-godišnji italijanski as, četvrti nosilac ovog turnira, kome se naravno ništa ne može, ne sme i ne treba oduzeti od ove briljantne pobede koje je izveo nad Novakom, podsjetit ćemo, treće samo u nekoliko meseci, po čemu zaista biva prepoznat kao jedan od retkih koji je uspeo toliko puno poraza da nanese Novaku u tako kratkom vremenu, a podsjetit ćemo i na veoma važnim turnirima kao što je završen Masters u Torinu, Davis Cup polufinale u Malagi i evo sada u Novakovom domu, dnevnoj sobi, kako god su nazivali Rod Laver Arenu, turniru koji je do sada osvajao 10 puta i koji je želeo da osvoji 11. put i time postane najtrofejniji Grand Slam teniser svih vremena sa 25 trofeja osvojenih na ovim najvećim turnirima. Tako da, veoma teško, veoma bolno, saosećali smo s Novakom, kao što smo mogli da vidimo i kod vašem posebnom sportskom prilogu, Novak je bio ovako dosta rezigniran na ovoj pres konferenciji, ali idemo dalje. Apsolutno. Ono što svakako se stavlja u prvi plan jeste i taj agresivan početak Sinera. Ni on se čak nije nadao da će sa takvom lakoćom protiv najboljeg na svetu osvojiti ta prva dva seta. Moramo naravno i napomenuti da Novak Đoković je u jednom svom obraćanju medijima rekao da ima problema sa rukom, da se ne osjeća baš zdravstveno najsjajnije i da sve što može da uradi u ovom trenutku jeste da iz toga izvuče najbolje. E sad, negde, da li smatrate da će Sinner, pošto stoji ono za Novaka Đokovića da ako prođe polufinale Australijan Opena osvaja, tačnije penje se na pobednički tron, da li smatrate da će Sinner možda to ovoga puta uraditi? Pa, Novak je više puta krajem prošle sezone kad je osvajao Parijski Masters i Masters u Torinu rekao da očekuje od Sinnera, od Alcaraza da oni pokažu svoju punu vrednost tokom ove sezone, da, eto, da kažemo de facto tu štafetnu palicu velike trojke Đoković, Nadal, Federer, Novak kao da kažemo ambasador ovog velikog trija koji je jedini trenutno da kažemo redovno aktivan, ako izuzmemo u činjenicu da Nadal mora se povući pre početka Melbourna zbog ponovne povrede stopala, da on tu štafetnu palicu uruči novoj velikoj trojici svetskog tenisa, Alcaraz, Medvedev, Sinner. U tom smislu, da, to bi bilo svakako lepo, ali sagledavanjem ovog poraza takođe smo mogli da budemo svesni toga kako je čudo od rekorda rezultata Novak Đoković postigao ovde. On je bio neporažen 2195 dana u Melbourneu. Zanimljivo je da je isti broj dana bio neporažen i na Wimbledonu, kada ga je tamo prošle godine pobedio Carlos Alcaraz. 33 meča je bio neporažen, kažemo, četiri titule uzeo za stopce. Tako da ne možemo samo na bazi toga što je Sinner zaista odigrao sjajno, ceo turnir izgubio jedan set, 98% osvojenih gemova, da ne pričamo o drugim momentima statistike, zato što je stvarno, kažem, sjajno odigrao protiv Novaka, ali svakako da je po tome što je i tako došao do finala i što je značajno odmorniji od Medvedeva koji je igrao preko 20 sati u njegovih 6 meča u Melbourneu, po tome svakako, da kažemo, nešto veći favorit nego što je Daniel Medvedev, kome takođe možemo pripišemo te epitete neuništivosti i nepovedivosti s obzirom na to šta je sve preživeo u Melbourneu, se vraćao dva puta iz za ostatka od dva seta. I popularni Medved svakako je ozbiljan kandidat za svoj drugi Grand Slam naslov i sutra u Melbourne.
sad ono što je jako interesantno, kaže Beker, ovo su iznenađujuće slike, obično ga ne vidim tako opuštenog posle poraza, možda je shvatio da trenutno nije u formi i da nije izgubio zbog peha, već da je drugi igrač jednostavno bio bolji. Da li negde iz vašeg ugla vi smatrate da je nešto drugo doprinilo da Novak Đoković izgubi ili ste možda istog mišljenja kao i trener? Ja bih se složio sa Bekerom u pogledu čuđenja zbog čega je Novak tako izgledao. Bilo je vrlo zanimljivo videti članove Novakovog tima kako se nude ustajanjem i da kažemo nekim vrstama gestikulacije da uđu u neku vrstu, da kažemo, spasonosne komunikacije s Novakom tokom meča, ali mi smo zabeležili možda 3 ili 4 slučaje u kojima je Novak nešto sa njima komunicirao, razmenio neke signale, znakove i tako dalje. Što je veoma, veoma neobičajeno. Dobro znamo da Novak voli da izbaci tu negativnu energiju put svog boksa. Ne znači, naravno, da on vređa njegove članove stručnog tima. To je ono što je vrlo važno razjasniti ovde. Jednostavno, znate, kad se nalazite na stadionima gde vas posmatra 15, 20, 23.000 ljudi kao što je slučaj u Njujorku, vi morate da imate neki svoj kutak, neke diskrecije, neke intime, nekog posebnog fokusa i razmene energije, informacija, savete, tako dalje, i to je igrački boks. Znači jedna vrsta, da kažemo, jedne privatne sobe, ako možemo tako da je opišemo, gde su ti razgovori, gde je ta razmena energije nužna da bi se krenulo dalje. Novak je to vrlo često koristio, uspešno uspevao je da transformiše svoju igru, uspevao da transformiše svoje stave na terenu, ovoga puta toga nije bilo. I vratit ću se na malo pređašnji komentar. Novak je tačno imao probleme sa rukom pre turnira, ti problemi nisu zabeleženi tokom turnira, ali ono što je bio neverovatno veliki problem za Đokovića, o čemu se možda nije dovoljno pisalo, je grip. Novak je i na poslednjim treninzima duvao nos u maramicu. Njemu su oči bile staklene posle trećeg meča sa Čeverijem. Jednostavno, naš veliki šampion se strašno mučio sa virozom i znate i sami da teniseri ne smeju da uzimaju mnoge od lekova koje mi uzimamo kad dobijemo grip, zbog naravno rizika od dopinga. Tako da taj virus je bio veliki problem i moramo da kažem da je bez namere da ga opravdavamo, kao što ni on sam sebe ne opravdavao, to bio, ja bih rekao, glavni uzrok tome da on nije ušao u turnir u šampionskom ritmu i na način na koji voli da razvija svoju igru, da podiže svoj takmičarski tonus na koji smo navikli da gledamo, a pogotovo u njemu omiljenom i najtrofejnijem Melbourneu. Sad, ono što je jako zanimljivo, gospodine Brajović, nije samo, da kažemo, virus bio Novakov neprijatelj, tu je i ta publika, tu je organizacija, upravo tako što ste sami rekli, ne sme da uzima, zašto kažem organizacija, zato što ste i sami rekli ne sme da uzima te lekove protiv virusa, oni bi jedva dočekali da ga testiraju, da ga sklone i negde nije ni to nešto novo. Znamo i sami koliko i novinari žele da ga diskredituju i da negde opravdaju druge tenisere zašto nisu kao Novak Đoković, kako bi našeg Novaka gurnuli u drugi plan. E sad, pošto ste u Melbourneu, da li možda imate neku informaciju zašto je publika toliko protiv njega? Ajde, naravno da znamo da je najbolji, da je neprikosnoven, da je trn u oku svima i da je negde ljudima nepojmljivo i neshvatljivo koliko Novak igra dobro i na zavidnom nivou. Negde iz vašeg ugla, zašto su toliko protiv njega? Znamo i sami koliko ima tih komentara koji se nižu sa tih tribina gde Novak dođe da se obračuna sa njima. Naravno, to ostane samo na rečima. I negde taj svoj, tu svoju nervozu na kraju usmeri na teren gde porazi sve te neprijatelje. Koliko imam vremena da odgovorim? Još 3 minuta. Ja 14 godina pratim uživo Australian Open i moram da vam kažem da sam bio fasciniran kad sam prisustvovao finalu Federer Nadal, gde je cela publika bila u ekstatičnom stanju, ali zaista u ekstatičnom stanju. Novak dođe u finale, pobedi finale, to je jedan kurtuazni aplauz u najboljem smislu. Jednostavno, ova publika angloamerička, zapadna, zapadno profilisana i tako dalje, je svoje, da kažemo, večiti teniske dole definisala u Rafaelu Nadalu, Rogeru Federeru, a evo sada ima i prilike da pozdravi sjajne mlade asove koji su inače izuzetno korektni, izuzetno fair prema Novaku i Novak je presrećen da ima odličan odnos sa njima, o čemu nam je pričao tokom ove
tokom ove, ove kampanje Australijan Opena. Moram da kažem i moram da pohvalim publiku na ovom meču. Oni su se, pogotovo naši iseljenici i oni koji su naklonjeni Novaku Đokoviću, su bili izuzetno, izuzetno korisni, borili se sa njim, davali mu tu potrebnu energiju da izdrži, bodrili ga na svaki mogući način i svaka čast publici ovoga puta u Melbourneu, ali činjenica je takođe da Novak, kažem, zbog velike ljubavi prema Federeru, Nadalu i igračima tog profila i tog kulturološkog, da kažemo, te kulturološke pozadine, ovaj, jednostavno nije omiljen kao neko koji je bio remetilički faktor u tom duopolu Federala. I tužno je što je to slučaj na turniru na kome je on zaista ispisao zlatne stranice istorije tenisa. Malo se to menja, malo se više poštuje, čini mi se jedan deo publike žao što Novak nije ostvario ono što je zacrtao da uradi ove godine u Melbourneu, ali mislim da je taj odnos na jednoj uzlaznoj liniji. Nismo srećni kada vidimo neke ekscesne momente, njih ima eto, sporadično svugde, ali kažem, nadam se da će sledeće godine Novak uspjeti da ostvari svoj veliki cilj osvajanja 11. Grand Slama u Melbourneu i da će taj odnos tada i taj ambijent u kome će biti dočekan biti dostojanstven velikog šampiona, najvećeg tenisera svih vremena i vjerojatno najvećeg sportista svih vremena iz naše lepe Srbije.